Mi ćete valjda da pucamo jedne na druge. Ako nećeš, predaj dužnost odmah. Spasi nas od ovog zla. Narko, sine. Pobiću ih sve, mater, jebe! Idemo dole! Ne! Miro! Živog me nećete uvatiti! Ne pucaj! Ovde niko ne smeja pogine, jasno? Mi ne uradimo ovo danas. Niko neće. Mora da im bude jasno da je opet gotovo. Opet će doći u goste, ali će ovoga puta i devojke sobom povesti. Požalit ću se Veljku Vojvodi kako njegova četa junačka brani njegovu krajinu. Čuti, Stano, mogu te čuti, mogu se opet vratiti. Idem na žalbu Vojvodi. Sutra čim plane zora istokom vidjet ću opet ravni Negotin. Pa ako Veljku obraz podnosi da s takvom četom četuje, nek su mu alal moji darovi. Mogu se opet vratiti, mogu nas povesti. Ona je moja prošlost. Mac, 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 mac. Kiki, gde si? Mlađi sin bi hteo. O čemu da razgovaram? O svom preseljenju. Da se osamostali. Nas dvoje, rešavamo najjaču situaciju. Da, nikad nije bilo nas dvoje, nego nas troje. Stariji sin bi voleo. Mama! Ubedio sam Ninu da mi se vrati. Zato je strašno potrebno da mama ide kod tebe. Da se što pre izgubi. Ja imam za tebe samo dve reči. Starački dom. Platimo dom. Platimo po pola. U redu, platiti, ne pravim problem. A mama nikako ne želi. Kakav je ovo čovek? Važan čovek, gospodine. Znači, važan čovek. Lepša ona od Lirija Dendrona. Dugo sam stradao. Mnogi sam greh i pokajao. Sve što je srce snimalo, mlado, sve to ja. Kad sam vas srela na obali Nišav, a vi mi kažete, Milena, sutra u bolnicu. Kaži svojim drugaricama sve u bolničarke. Škola ove godine neće biti. Da. I? Pa posle svega što ste preživeli, da li biste opet svoje učenice nagovarali da idu u dobrovoljne bolničarke? Naravno da bih. Bih. Opet bih svoje učenice slala u dobrovoljne bolničarke. Ti si mali još uvek u krizi. Ne zove me mali. Nisam više ni u kakvoj krizi i govorim ti o nečemu što je definitivno. Bane, to mi ne treba. Ne boj se. Ovo će ti biti dovoljno tek da te smiri. Dobar dan. Dobar dan. Ja govorim srpski. Ne baš najbolje, ali govorim. I znam ko ste vi. Ja gledao sam vas još pre rata. Bio sam u FBSBO. Preko puta narodno pozorište. Šta je tebi, jesi li ti možda na godišnjem odmoru, na bolovanju, imaš slobodne dane? Otkud ti kod kuće volim u ovo doba? Ma jo, taman sam se spremao na posao kad poštar, ja mislim pisao Boba, ono naravno hrpa neplaćenih računa i opomena pred tužbom. Šta se tebi desilo? Nisam opet nešto ja kriv. Pa kad bolje razmisli, možda i jesi. Pa šta je bilo? Ako jednoj ženi govore da se olinjala i da je očerupana, onda je to verovatno zasluga muža. A gde to kaže? Na javnom mestu u turističkoj agenciji. A šta si ti tražila u turističkoj agenciji u martu mesecu? Thank you.
Boško, sad pamet u glavu. Nemoj da bude kao sa nama. E, da, ne. Da. Iz ovih stopa idem kod advokata i tražim razvod. Ja nemam iskustva. Ej, bre, pa ja ne znam sa detom. Zdravo, Riđi. Edi, bre, čoveče, sad sam se preznojio. Ideš u akciju s detetom u naručju. Pa jesi ti normalan? Postao sam tehnološki višak. Čekaj, šališ se ili ozbiljno govoriš? Kako da pravim karijeru kad sam svaki drugi dan na bolovanju zbog dece? Šta ti to piješ? Kakav sok ovo je vino? Oh, to nije opravdanje, izvini, upornošću se sve... Koju sam poznavao od detinjstva. Történet a szerelemről, a szenvedésről, emberi sorsokról. Hogyan alakul egy szerb férfi és egy horvát nő kapcsolata a 90-es évek elején, a délszláv háború poklában? Ana, slušaj. Ja te volim. Vukovár, egy történet. Činovnik iska činovničku, oficer oficersku, esnaf sproti esnafa iska priliku. Ti dušu nemaš, Boga se ne bojiš. Ja, zašto? Ti devojašku sreću da ubiješ. Ne sam ja, nane. Jesi, jesi, mane, jesi, znam te dobro. Kako misliš? Ti da se ženiš, a ona da te kune. Ja se neću ženim, nane. Che te vido le zone. Le zone. Jesi ti odavde? Jok. Pa šta tražiš ovde? Pos. Ovde? More beži. Šta si po zanimanju? Gelerica. Upravo sam to teo da kažem. Poznam ljude čim ih vidim. Radio Bujakovac. Dajemo kratak pregled vesti. Jure, neke robijašite ceo dan. Samo o tome trtaju.